Pa dobro, čovjek je hteo iz najbolje namere da Pa, pomogne, čovek da. najbolje namere speo. Ima tu ljudi koji iz najbolje namere se javljaju, a ima i prevaranata. Jer bilo nekih prevaranata koji su ovako. To je bilo na desetine. Iznuđivali su novac, tražili su po 40.000 evra. Navodno, kako imaju oni ljude po celom svetu, kako to košta da oni odu, da traže, da... Čak mi se javio jedan monstrum, kako Rajko Svrdlin. Rajko Svrdljen. Da. Poznato mi je. Da. Oni... Čuli ste Dimitrije Basulovića da stalno pominje Endemont? Da, znamo o kom je reč. Površno, ovako sam imao nekoliko par prepisaka sa Pastuvićem, više sarađujem sa Slađanom Jaljevićem, ovim sektologom. S njim sam radio u emisiji, ali znam da nešto on tu je spominjao Pastuvić, navodno da trguje sa decom, da adrenokrom nešto, nekakve To je priče strašno, to je za strašno taj emisiju. čovek šta priča. On je mene zvao i rekao je da se moja čerka, ja sam ti kaže našu čerku, ja gde si mi našu čerku. I on meni da tačnu lokaciju u Kraljevu, u Konarevu. Tvoja čerka je, kaže, u podrumu, ona je tu zaključana, ošišana je, njoj piju krv, tu, znači, ne mogu mu kao mi da pričam o tome. I ja odem i prijavim to, naravno. Prijavim kod inspektora, međutim, ljudi su znali da je, da to ne postoji uopšte. Ali kad bi mene smirili, oni su otišli. Proveravali su tu lokaciju gde on meni dao, čak su ulazili ljudima i po podrumima, po garažama, po... Međutim, Da, od toga nema širo ništa. područje su proverili da ipak nije negde Da, ublikovao. i inspektorka mu je pisala krivičnu prijavu da bi on posle toga, kad je verovatno video krivičnu prijavu, on je inspektorku optužio da je ona saučesnik sa mnom zajedno, kako ja, ona, pisala je novinarka Telegrafa, ja mislim, ne mogu da se setim, Pastulović, da smo mi saučesnici u klanju Strašno, dece, strašno. da sam ja svoje dete odvela u taj podrum, kad je on meni rekao da mi je našo dete, da sam ja otišla odmah da je proglasi mrtvom. Znači, to je jezivo. To je strašno. I on sad meni preti nekim tužbama, nekim glupostima. Mislim, to je bolestan čovek, o njemu ne Ne, mogu ali ni da treba da pričam. se kaže, da se vidi na vašem slučaju, ja se izvinjavam, vama se obratio, ali da ne vara dalje, da se spreči, da se zna ko je on uopšte i da ga ljudi, evo ovom prilikom apelujem svim gledalcima koji gledaju da dele to, da je čovek klasičan prevarant, pitanje da li je pri čistoj svesti i zdravoj pameti, jer lupa neviđene gluposti. Pa On je, čovjek je šizofreničar. da, i da to U ne prate uopšte njega, slučaju on je budala. onih dva dečaka iz Apatina što su se utopila. Da, znam za taj, da, kad se to desilo. To je bilo letos, ja mislim sad, ili prošlog leta, ne mogu da se setim. Ovog leta, Ovog leta, ovog tako leta. je, da. Ja sam u kontaktu sa ocem od jednog dečaka. I tog dečaka su izvadili iz reke, međutim, morao je da ode da se odradi obdukcija u Hrvatskoj. Međutim, taj monstrum, Endemont, on je pozvao tog oca dečaka i rekao mu je, pričao mu je istu priču kao meni. Kako mu njegov sin živ, kako mu piju krv, kako je ošišan do glave, kako je vezan. Znači, strašno, čoveku koji zna da mu je dete mrtvo, koji čeka DNK analizu i sve. Njemu je čak tražio 50.000 evra da mu kaže lokaciju gde je njegovo dete. Znači, to Strašno. je strašno. Nemam reči. Nemam reči. Da, ja sam baš video da on
Evo, vi ste svedok na šta je sve spreman taj čovek, a znam i od ranije da je napadao Pastuovića i gospođu Anu Pejić. Čovek lupa gluposti, znači klasičan budala, mislim, ono, nemam reći prosto, znači to Tako, je... god mu se suprotstavi, on kaže da je to saučesnik u ubistvu dece, Katastrofa. ko bi više volio od mene da pronađem dete. Da, ma naravno, naravno, On razumem. meni kaže, ti si otišla da je proglasiš mrtvom. Ja to ne bi uradila nikad. Naravno, Nikad. naravno, naravno. Tako da ovom prilikom apelujem na sve gledaoce, ne nasedite na priče Rajka Svrdina, Edmond, ne znam kako mu se zove profil na Facebooku, u svakom slučaju lako ćete locirati ko je lupa gluposti, proziva ljude, znači nema veze sa životom. Evo, gospođa Đorić je, gospođa Vesna je svedok njegovih laži i obmana i pokušaju prevara. Znači, pitanje je da li on i varao do sada. Sigurno ima neko kog je prevario. Pa verovatno da jeste. Ja bih apelovala na sve građane koji imaju bilo kakav problem da se uopšte ne obraćaju tim vračarama, Da. gatarama. To su sve prevaranti.